mi smo na uspostavljanju te škole i na verifikaciji te škole podosta energije ovaj potrošili i grad Pirot i Refarma i naravno sama škola Sveti Sava. Znate, kada posle 30. godina se začuje zvono u školi, to zaista znači da možda selo počinje da živi. Na, naša je obaveza bila da stvorimo uslove toj deci, a sada koliko će dece biti dalje, to, to, donekle nekli jeste i nije na nama, ali sa druge strane, ako imamo osmoro džaka koji su u okviru a, predmetne i razredne nastave tamo, a, ukoliko ima još male dece koje tek treba da, da dođu ovoj, u školu, smatramo da je to bio dobar potez. Grad Pirot je finansijski odvojen nekih 3 miliona dinara, ali to je bila i reforma. Mi smo renovirali školu i zaista smatram da taj srednji visok ima ovo, ovo, svojih kapaciteta i to je za mene odlična vesta.